Hajde malo da se vratimo u istorijat, jer dosta često pričamo o Eko klubu, a da smo možda negde i zaboravili malo koliko dugo Raška ima tu privilegiju da u svom gradu deluje jedno ovakvo udruženje i sa kojim ciljem je Eko klub Zeleni putokaz osnovan. Pa, dobro, mislim, fino pitanje što mi rekli, evo ja sad premotavam film, vraćam, da kažem, u te neke godine, 2003. pre svega, kada je od dve neformalne grupe, da kažem, na jednom konkursu koji je tada bio u organizaciji USAID-a, ja mislim da je u misiji tada bio Mercy Corps na ovim prostorima, na jednom od sastanaka našle su se, da kažem, odvojeno dve različite grupe sa zajedničkim interesovanjem, a to je bilo polje ekologije. Na tom sastanku je bila grupa prosvetnih radnika, ja, kolega Zoran, i imali smo ideju da pišemo neki projekat vezano za edukaciju omladine. Igrom slučaja na tom istom sastanku su se našli i učenici gimnazije, ja ću ih, Đorđe Trikoš, Katarina Kolašinac, Jelena Čupović, Nataša Bimbašić, i oni su prethodno pisali neki rad i za taj rad su dobili nagradno putovanje u Irsku. Došli su puni utisaka što se tiče te neke ekološke, da kažem, problematike sa tog nagradnog putovanja, i imali su želju da nešto u svom gradu, u Raški, pokrenu i promene. I onda na tom sastanku, kroz razgovor, došli smo na ideju da objedinimo te neke naše napore i da osnujemo udruženje.